njen prvi trener, kaže meni, jao, gde si je čuvala do sada? Daj mi je. Fudbal pa sve ostalo. Ne postoji ništa, znači to je, sve je fudbal. Kad vam dete leži u nekom momentu na terenu i tih par sekundi dok ti ne znaš i ne vidiš da li ona ustaje, da li ne ustaje i svašta i blagi potresak nekih mozga, svašta se dešava i nagledala sam se tuđih povreda. I mi odlazimo kao veliki fanovi Barcelone da gledamo finale Lige šampiona za žene. I sad sve je happy, pritom je to Ninin rođendan, na primjer, mlađa ćerka. Ona kaže, moguće da za moj rođendan idemo da gledamo Sofijin fudbal. Ili ćeš se uklopiti i utopiti u masu, ili ćeš sama proceni i vidi da li si dovoljno jaka da izguraš to što ti hoćeš i što si ti. Ja sam Sandra Sremčević, majka Sofije Sremčević, fudbalerke Srbije. Sofiju sam ja teško dobila i teško rodila. Krenula sam da se porađam normalno, već sam bila u bolnici jer sam održavala trudnoću celu, međutim ona se nešto zaglavila u tom kanalu i Sofija je rođena na frku i paniku i na carski rez. Dobro je bila kao beba, daš joj loptu i to je to. Od godinu i nešto dana. Imala je dedu tu svog koji je vukao sa sobom do grafičara, do raznih terena. Daš je loptu, kikice, haljinica, lopta i to je to i nikakav problem nemaš. Bila je dobar đak, nije baš nešto luda za školom da se nalažemo. Ona je sada četvrta godina srednje internacionalne škole, uči školu na engleskom i dobro je, dobro je, gura sve to. Zna da bez škole danas, sutra nema ničega. Od uvek je bila sportski tip. Ja sam imala tako neke svoje zamisli, nisu to kompleksi, odmah da se razumemo, ali sam, na primjer, želela da ona nauči da kliza, pa je trenirala hokej dok nije naučila da dobro kliza. Pa je trenirala odbojku, onda je 4-5 mjesec mi rekla, ok, ovo sam naučila, ali mogu sad na fudbal. Ja kažem, ne. Odbojka je meni idealan ženski sport. Pa je išla na karate, pa ne znam koji sport nije probala, ali gde god, pogotovo gde je lopta, to je bilo super. I 3-4 godine igrala tenis. I tamo su nas jurili kao talenat, ovo ono. I taj fudbal mi smo izbjegavali, iskreno da vam kažem. Međutim, dolazimo u situaciju da u naselju ili pak u školi stalno je zovu, aj Sofija na fudbal, aj Sofija na fudbal. I ja onako kao ništa, pravim se luda, blesava, tata neće ni da čuje i meni moja kuma, iskreno, kuma mi kaže, ej, čula sam, kaže, ima u Južnom bulevaru neki klub FK Atakante, kaže, ima jedno internacionalno odeljenje gde su deca stranaca i gde ima puno devojčica. Ja kažem, super, tamo neki ide tamo, malo neke mine želja, mora priča na engleskom s tim strancima i malo nek pika futbal i proći će. I ja je odvedem, tako, njen prvi trener, kaže meni, jao, gde si je čuvala do sada? Daj mi je. I onda ona i Natalija Vorkapić je tada bila još jedna devojčica koja je 2002. s kojim dan danas igra i sada u prvom timu Zvezde. Ove su bile dve devojčice koje su igrale Ligu petlića tadašnjih Beograda za Atakante i, boga mi, Sofija je bila tu kod Pixija neke 2-3 dobre godine. S tim što već u prvoj godini, kad je počela tamo da trenira, otišli su neki turnir u Mađarsku, u Debrecin i tamo su je videli neki ljudi iz Zvezde. I ona je faktički posle 6 meseci treniranja u Atakantu počela uporedo da trenira i u Atakante, uz dečacima i da igra za njih, a u Zvezdi da dolazi barem na jedan ili dva treninga nedeljno i da igra sve nezvanične utakmice za njih. E onda posle sa nekih 14 godina je prešla skroz u Zvezdu i i evo tu je i dan danas. Fudbal pa sve ostalo. Ne postoji ništa, znači to je, sve je fudbal.
sve je fudbal. Znači, ne postoji privatan život, ne bi bilo ni škole da nema mene. Znači, ako bi mogli samo se bavimo fudbalom i sve što je vezano za fudbal. Kum naš kaže, pa hajde bre, šta ti je bre, kad je talenat, pusti je bre. On kaže, pa jeste, važi, od svih sportova baš fudbal. Kaže, daj mi ti tvog Matiju i Alejandriju da ga ja upišem na balet da bude baletan, pa da vidimo da li će da bude kao to. Tako je to tada bilo. Međutim, tata je posle godinu, dve dana kada je došao, nije ga ona ni puštala, pravo da vam kažem, dugo dolazi na utakmicu da je gleda. I onda kada je došao na neku utakmicu i kad je video stvarno koliko je ona beskreno talentovana, i kad su došli pozivi za reprezentacije i tako to, onda mu je srce ovoliko i sad nam je stvarno podrška i njoj i meni u svemu ovome bezgranična. Kad su odrastali jedna i druga, tata je kralj, prvak skoka u dalj, znači kod tate sve može, a mama je ona, umi se, operi zube, si očišljala kosu, da im nokte, si učila, sredi sobu, ja sam ta, ja sam loš policajac. Sofija je sad pre mesec dana prvi put izašla u grad, sa 18 godina. Nju ništa drugo ne zanima, znači neće da izađe da ne može da spava, da ne može da ustane na trening ili da je umorna, znači samo fudbal, fudbal. I to je to što da radimo. Ja kada sam ulazila u sve to, prvo sam nju pitala da li da ulazim u sve ovo, to je jako veliki mač sa dve oštrice iza tebe. Da li će neko da te gleda danas, sutra kroz mene, i tako dalje. Međutim, ona kaže meni, slušaj mama, u Srbiji, u ženskom fudbalu već svi znaju za mene. Ko treba da zna? I svi znaju da igram fudbal dobro i bez tebe. Tvoja energija nama može samo da pomogne, više nego da nam odmogne, ja ću se snaći. Ona je takav tip, ona nije, ona se ne eksponira, ona ne uzlopotrebljava ništa i mislim da je njoj teže, od kako sam ja ovde, jer uvek mora da služi za primjer, htela, ne htela. Ona jedva hoda, njoj pune noge žuljeva, ali ona, on je pita, Sofija, jel možeš? Nju zovu Sofija. Sofija, ona, možemo? A ja ne znam kako korača uopšte, a ne velike štucne, pa se to naroza u kopačkama, pa onda, i sad možete zaviti pliho, a ne, ona igra. Deci, stalno pričam, nikad niko ne može da vam uzme ta vaša sećanja, šta god, danas, sutra. To uvek možete da pamtite i da znate da ste danas, sutra nekome kažete ja sam igrala za reprezentaciju moje države. Ja neke stvari sada učim već godinama, na primjer, da ne gledam utakmicu kroz nju, nego da gledam ceo tim. Učim da nju ne kritikujem u tom nekom smislu, jer je ona i dete isto kao svako drugo. I da ima pravo i na greške, i da joj nije dan i tako dalje. I da jednostavno u tom nekom smislu je ne gledam kao moju ćerku. Fudbalski mi se najviše sviđa što je nesebična jako. Što više voli da namesti da go nego da ga da. Iako je bila strelac lige prošle godine i svašta nešto, ali ima glavu za fudbal stvarno. To je što se tiče fudbala i što je toliko posvećena i odgovorna, to mi je onako baš ekstra. Privatno mi se sviđa što je drugačija, što ne sluša narodnu muziku, što ne psuje, što je opet, kažem vam, s jedne strane odgovorna kao dete, što je dobra devojka. Ceo život i to pričam da je najbitnije pored svih kvaliteta i svih kvantiteta u životu da je najbitnije da budeš dobar čovjek. Sve ovo je super, ima samo jednu crticu, a to je lenjost. To je lenjost. To je ako kažeš pomeri čašu ovde, a to nema veze s fudbalom, samo da se razumem. Znači to je privatno. Znači, evo sad ću. To je nešto što će dokusuriti mene i nju. Eto, samo to. Najgora sam od sve dece na tribinama. Vičem i skačem i bodrim i... Skoro mi je neko rekao, jao, ti kao funkcionerka sada kao ne bi trebala kao da vičeš. Pa ja kažem, ja nisam u pozorištu. Ja sam na tribinama i gledam fudbal i bez obzira bila funkcionerka ili ne, s druge strane, moje deca to vole. Sva moje to deca vole. Ja sam jednom pokušala da ćutim i završila sam utakmicu. Oni su rekli, predsjednice, pa nismo vas čuli. Ne su navikle da ja vičem.
Ja sam sada baš skoro sa Sofijom imala jedan razgovor i jako sam se tužno osjećala kad je ona meni rekla, pošto jel ti ide u tu stranu školu i to sve smo planirali u tom nekom smislu da danas sutra upiše neki fakultet u inostranstvu, da igra za neki inostrani klub i da ode odavde. Ona mi kaže, šta sad to znači sad kad ja završim četvrtu, ja moram da idem. I ta rečenica, moram da idem meni, ja kažem, ne moraš dušo, čuj, moraš, ne moraš. Kaže ona, ja sam mislila ipak ovde, sada sa Zvezdom se menjaju stvari, da ostanem još par godina. Ja kažem, ne moraš ništa što se mene tiče. Što se mene tiče, sutra da dođi da kaže, ja idem na plivanje, kažem, okej. Okay. Znači, to je stvarno, bukvalno, njen izbor, njena sreća, uvek najbitnija. Povrede, to za majku, mislim, kad vam dete leži u nekom momentu na terenu i tih par sekundi dok ti ne znaš i ne vidiš da li ona ustaje, da li ne ustaje i svašta i blagi potres nekih mozga, svašta se dešava i nagledala sam se tuđih povreda. Ali ja opet se trudim da ne razmišljam o tome što bi rekle naše majke i babe, ne prizivam. A odlazak od kuće i bilo gde i u drugi grad ili u državu smatram kao neminovno. Ja mislim da smo mi tu njima da dajemo vetar u leđa i da ih pustimo da grade svoj život. Mojim ja i da zaplačem i od sreće i od tuge. Kad god Sofija igra za reprezentaciju, Sofija igrala za U15, U17 i sada je U19 Srbije. Ja tada imala 12,5 godina. I prvi put je pozvana na kamp U17. Zato što su već čuli i znali za nju i za njen talenat. Ja ne mogu da vam objasnim, ona kao mala jedna palčica, nije tu bilo zvaničnih ni utakmica, ničega. Kao jedna palčica u odnosu na tu decu, znači U17, to je do 17 godina. Pritom, nikad neću zaboraviti kad mi se selektor rekao, ona jedva hoda, njoj pune noge žuljeva, ali ona... On je pita, Sofija, jel možeš? Nju zovu Sofija. Sofija, ona, možemo? A ja ne znam kako korača uopšte, a ne velike štucne, pa se to naroza u kopačkama, pa onda... I sad možete zamijeti pliho, a ne, ona igra. Tad, na primjer, nisam plakala, daleko, ja sam bila ponosna. A onda svaki put kada svira himna, kada igra za svoju zemlju, za Srbiju, ja ne mogu da vam objasnim taj osjećaj, to je srce ovoliko. Mislim, ja nikad nisam samo zbog nje tamo, jer uvek imam igračice još koje su u reprezentaciji. Ja sam tamo stvarno zbog svih njih, ali taj individualni osjećaj kao majka, ne, meni ide suze, idu same, džabe sad ti sad sve to, ja znam da ne bi trebala i to sve, ali ne vredi. Jednostavno sreća. Sreća i to ja isto deci stalno pričam. Nikad niko ne može da vam uzme ta vaša sećanja, šta god, danas, sutra. To uvek možete da pamtite i da znate da ste danas, sutra nekome kažete ja sam igrala za reprezentaciju moje države, da si bio jedan deo jedne istorije, jednog sporta. To je sjajno. Kad je doktor rekao, ok, si Sofija, super, možeš na Mount Everest, ja mislim da je tad dao ponovo taj test da bi ona još ga duplo bolje odradila od tog straha koji imala, da je slučajno ne kaže, ne možeš. Teško je, znate, kad ne znate da izgubite ili ne umete da izgubite, pa izgubite, to je to spuštanje na zemlju u tom nekom smislu, onda vidiš gde si, šta si, koliko treba da radiš, koliko šta. Njoj nisu bitne stvari kao broj dresa i kapitenska traka, na primjer, to je uopšte nikad nije bilo bitno. Niti to, na primjer, da li je strelac, lige, nije. Čak u jednom momentu nešto je tribina skandira, gde ona prelazi taj, ne znam koji broj golova, a ona kaže, šta vam je bre? Ali, na primjer, mislim da je jako bitno da se razvije i usavrši. Mislim da je san da zaigra normalno za selekciju, mislim da je san da zaigra danas sutra za Barcelonu ili za neki veliki profesionalni klub, ali u Evropi.
do možda osmog razreda imala čak i neke ambicije i snove za Ameriku, međutim u jednom momentu je onda to presekla i to je više ne interesuje, mada mislim da bi sjajno prošlo tamo, vrlo svesna i pogotovo kad se odigra tako neka kvalifikacija evropska ili nešto, pa vidimo gde smo u odnosu na Evropu, vrlo, vrlo je svesna i vrlo je samokritična i vrlo dobro zna, ne moram ja ništa da joj kažem, ni da li je dobro odigrala, ni ja, niti bilo ko, i zna svoje greške i uopšte ne leti. Ona, na primjer, je sad okačila sliku, apropo ovih vremena u kom živimo, ona je sad okačila sliku posle, ja mislim, 2 godine na Instagram. Ima Instagram i ima pratioci, mislim, znači, to uopšte u tom, kako bih vam rekla, promociji same sebe, uopšte je to. Ja opet pak smatram da je ona druga krajnost, da ni to nije okej, da je umerenost je negde istina, tako kaže on, na sredini. I da bi trebala malo nešto da poradi, razumete, na tome, ali jednostavno nije takav tip. Prvo smo imali jednu krizu pre godinu i nešto dana kad imala koronu, a nije znala jer nije imala nijedan simptom. I onda su je vratili iz reprezentacije, a ona nikad spremnija. Pa prvo taj bes i ta nemoć. Nemate ni jedan simptom, a znate da ne možete da trenirate i da nije okej, normalno i to sve. Pa smo tu krizu pregrmeli u ta 2 meseca pauze, odlaska normalno i da proverimo i srce i sve ostalo bi mogla se vratiti na teren i sve to. Pa ta panika dok to sve ne prođe i kad je doktor rekao okej, si Sofija, super, možeš na Mount Everest, ja mislim da je tad dao ponovo taj test da bi ona još ga duplo bolje odradila od tog straha koji imala da je slučajno ne kaže ne možeš. A za ovih par godina koliko je igrala, ona je igrala za mlađe te kategorije i posle u Zvezdi B koja je bila jedna sjajna generacija. One nisu imale puno poraza. Ja ne znam da li su jednu utakmicu izgubile za 3 godine. Tako da nije mogla s tim da se susretne. I one su navikle tako. I onda su prešle sada u Superligu. Pripreme, sve kako treba, ali jednostavno se nešto nije dalo i budemo poraženi. I u jednom momentu vidite Sofiju, to meni sa igračice pričaju, koja sedi na klupi, sva se tresi, suze idu same. I ona meni kaže, ja nisam navikla da gubim, ja takvu nemoć nikad nisam osetila. Teško je, teško je. Znate, kad ne znate da izgubite ili ne umete da izgubite, pa izgubite, to je to spuštanje na zemlju u tom nekom smislu. I onda vidiš gde si, šta si, koliko treba da radiš, koliko šta. Pritom, Sofija nije tip koji plače, odmah da vam kažem. Sofija nije 5 puta, 6 u životu zaplakala. Od toga 4 puta zbog fudbala, kažem. Zbog izgubljene, jednom kad smo gledali finale Lige šampiona u Budimpešti, Barcelonu i mislim, Lyon da je igrao. I mi odlazimo kao veliki fanovi Barcelone da gledamo finale Lige šampiona za žene. I sad sve je happy. Pritom je to Ninin rođendan, na primjer, mlađe ćerke. Ona kaže, moguće da za moj rođendan idemo da gledamo Sofin fudbal, kao. Ali idemo svi. I odlazimo i mi sad sve je happy. Ja danas pričam, atmosfera na stadionu, zastavice, božanstveno, sve bubnjevi. Ma, genijalno. Genijalno. I ovako pogledamo Sofiju, a Sofija gleda utakmicu, ovako idu suze. Ja sad, i kažem, što plačeš, bre? Ja sad mislim, plače zato što Barcelona gubi 3-0. Ona kaže, mi nikad ovakav futbol nećemo igrati u Srbiji. I ja kao, o ne, ona je gledala tu brzinu, tu razvojenje. I ona plače i tipa, koliko godina će nama trebati da dosegnemo to. Znači, ludo dete skroz. Za sve ove godine znam da dobro prima kritiku. I voli šalu na svoj račun i nema problem sa tim uopšte. Tako da, mislim da generalno suštinski dobro podnosi kritiku. I usvaja, što je najbitnije. Sada se već izjednačuju razne zemlje u Evropi sa premijama, reprezentacijama, muškim, ženskim. Muškarci daju podršku ženskim selekcijama, tako da se nadam da će svašta to, kaže vam, nešto doći i kod nas. Posle godinu dana tela da ispiše svoje dete, što nije dala go. Ja kažem, ali maco, ona igra odbranu.
utiče na mene što se tiče zdravlja i kad to umuti te smutije i te biljčice i travčice. Mislim da bi prvo mi izbacila cigarete iz... Da kad bi mogla to zakonom nekako, to bi je bilo bingo. Da, tako da to i možda bi mi zamirila što psujem. Do treće godine, dok se nije pitala mnogo kako se oblači, ja sam mogla da si življam kako sam ja htela, razumete. E, kad je propričala, prohodala i dobila tu neku samosvest, onda je bilo roze nose koze i ostavi me na miru. I nije haljinu obukla, ja mislim, nikad više do, na primjer, mature. Mala. Oblačila se na muškom isključivo. Nije ona bila muškobanjasta, ali jednostavno furala taj fazon. Igrate fudbal u školi, najbolje. Niste za devojčice i sad tamo za barbike i to je nikad nije zanimalo. A onda vamo, ne mogu dečaci da te prihvate kao ravnopravnu sebi. I onda si negde u nekom vakumu. I ja, bojeći se da mi dete ne uđe u neki problem, razumete? I to sve pričam sa njom. I ja kažem, imaš dve opcije. Ili ćeš se uklopiti i utopiti u masu, ili ćeš sama proceni i vidi da li si dovoljno jaka da izguraš to što ti hoćeš i što si ti. Međutim, ona se izborila. Znači, u prvom razredu smo bili neprilagođeni, a završili smo osmi kao jedna od najpopularnijih devojčica u školi. Nervira me što u 21. veku ja dođem u situaciju da mene neko pita, postoji ženski fudbal u Srbiji? Kako ne postoji? Beograd ima, ne znam, 7 ženskih klubova, postoji 50 i nešto klubova u Srbiji, razumete, imamo malu ligu, razvojnu, u 4 regiona, ne znam, 2 lige, 2. lige, 4 lige, 1. lige i super ligu za žene Srbije. I sad ti mene pitaš da li postoji ženski fudbal u Srbiji. Dosta toga se promenilo i nadam se da će se promeniti još više. Evo je sada i Savez krenuo u kampanju, ne sada, letos, i imamo tu kampanju Fudbal je i za devojčice i svi smo uključeni. Međutim, sada se već izjednačuju razne zemlje u Evropi sa premijama, reprezentacijama, muškim, ženskim, muškarci daju podršku ženskim selekcijama, tako da se nadam da će svašta to, kaže vam, nešto doći i kod nas. Sofu za 5 godina vidim negde u inostranstvu, u Evropi, igra fudbal, Bogu hvala, završila fakultet, neki ili završava pa kako nije stigla. I vidim je kao jednu od boljih igračica u Evropi. Ovo je Sofija sa atakantovim dresom koji je potpisao Neymar, pošto smo je vodili na trening Barcelone i dopozna muške i da je upozna ove silne igrače i onda je upoznala i Neymar i onda je on potpisao za klub ovaj taj dres. Znate šta, ima ljudi kojima je taj go sve. Gledam roditelje. Imam i moju dragu drugaricu i sada i koleginicu i sve čisto dete igraju fudbal koja se ne razume i koja je posle godinu dana tela da ispiše svoje dete. Što nije dala go, ja kažem, ali maco, ona igra odbranu. Tako da imamo mi puno anegdota na tu temu. Ona lično uvek više voli da asistira i da doda i da napravi akciju tu neko nevezni igrač. Mislim, normalno da voli da da, hvala Bogu, ali nije nam to prioritet, to je s njoj nije prioritet. Uvek će... Ja sam mislila čak u jednom momentu da beže od odgovornosti, znači, stalno daje nekome lopte, stalno ja, međutim ne, voli to nekako se, kaže, lepše osjeća kad zna da je mastermind, što bi rekla.